lijepo, osim onda Robert Let's Play iz... Let's Play it, Robert. Kako sam to mogao da... Ništa. Dobrodošli na Mimeplex. Nisam dugo snimao, napravio sam jučer neki... To jest, verovatno će ovaj... kako se zove video izaći za Božić. Tako je, sretan Božić. Svima koji slave, naravno. I ja slavim. I vidite. Vidi kakav je to čest. Mislim, ovo je Mimeplex, ali to nije tekstura. Ovako Mimeplex izgleda za Božić. A i... šta su to radili? Pa... u stvari ne, vidiš, ovo nisam stavio moju božićnu teksturu, ali imam moju božićnu teksturu koju ću... Aj, neću sad da stavim da se vidi. Šta da igramo? Nema ovde, da, da. Da, igramo Christmas Chaos 2.1. To jest, Christmas Chaos 2.1, zato što promenili su ga, nije kao dvojka od prošle godine. Tako da, let's go, ajmo, samo nek sa ovo... da. Neka ući u desetku. Kao što vidite ovako iz... Ajde, da, evo ga i ovdje čest vidite. To je ono što se svaka... To jest danas 24. Danas 24. jeste li? Naravno da jeste, da. Ono. Christmas Eve, što bi se reklo. I to je u stvari to. Aj, ja sad samo da stavim moju... Winter. Ajde, 1.7. To je to. Da, šta danas igramo, pa ja mislim da je... Čekaj, na kojoj sam verziji trebalo bi da sam na 1.8. Ne sjećam se da su... Opa. Keep up with the slef. Da, 1.8 sam tako. I šta je ovo? Pa, verovatno znate šta je Christmas Chaos. Tako da... Ajmo lepo. I... Da, imam onaj fog, ja to volim. A šta se tu radi? Ovo je park. Ovo je smorno. Tako da ja ću ići ovdje, jer ovdje... Praktično nikad nisam bio u ovoj sezoni, kao što vidite imate ove dve skeletone koje treba da izbjega bežbre. I ovdje negdje na samom dnu ima još skeletona koje opet treba izbeći i trebaš da parkurišaš koliko se ja dobro sećam. Flas, flas i flas i bum, oho, još su ovdje, ajde, no tako to je to, samo ga se vidi, gurajte, vidi što se ovaj gura. Mislim nije u redu, ajde poguraj ga, da padne dole. A vidiš, pametniji su, sad će ovdje barem dva puta padnu. Padni brije čovjek. Ovi su vanki kill. Padni još neki. Četvoru su padli. To je briljantno. I evo ga, prezente. I sada dođem tu i već je prezente pokupljen. Kamatni bro, kaže. Evo ga i parkour. Flas. Opa, za malo. Flas, ovdje nemam, samo da ne zeznem. I to će biti to, ajmo. Flas, dobar, opa. Nice cave. Ovo je nice, a? Tako. Thanks. Eto, mislim, jedino što se poklapa se moj skin. Mada koliko se i poklapa, toliko se ne poklapa. Ok, Minecraft je bio toliko stišan, tako da sam bio u onom mikseru stišan. Used to play this game so long ago on the same day, but they changed the games though. Sadly. Šta tu imamo? Imamo maze, imamo ovo. Ovo ću ostaviti jer bukvalno treba da se popenješ samo pored ovih spajdera, što je malo dosadno. Ali ovdje je i maze. Tako da, koliko se ja sećam, trebaš ovdje da ideš. Ne menja se kao ono, nije tu. Ne menja se maze kao ono Christmas Chaos, kecu. I onda treba valjda ovdje da ideš. Ček, ne. Ne. Kaže help. Pa bilo bi dobro da ti neko help. Ne, nije tu. Znao sam da nije tu. I sada je već neko provalio deje. I fuck. Tu je, to. Treba gore da idem. I sada samo pratim ovo. Znači, ako niste znali, sada verovatno znate, vidio ovaj stone, nisam ga nikad iskontao. I ovdje ima nekih kritičnih skokova koje treba da preskočiš, da ne failaš, dobar. I još jedan, vamo, flas. I to je to. Evo ga prezente. I teleportuje me divno. I tu su spajderi koji bi trebalo, opa, nemoj sad, nemoj. Ljudi, šta vi radite? A oni su... Čekaju na mene da završem.
E ne može. Dal sam ja cep... Lag. Mislim, ako sam ja zabao... Zabao sam. Ovo se dešavalo i Mihajlu kad smo igrali. Zabode ovako, na njegovoj strani je zabodeno. Opa! Wow. I da, dole su se diskonektali. Nije bilo samo na mojej strani i... Tako da server je zabao. Divno, nema veze, nastavit ćemo. Oh, bok te mazo. Ne, ne, dobar, ne, fuck. A daj, a da. To je to, samo se ti šunje iza, dok ja zamajavam spajdere. Možda iskoristi tu priliku, kao na primjer ja što sam sad iskoristio. Da, napali su malo njega. I to je to, follow Santa. Well, da. Lik je napisao kao wow Robert i lefto. Znači, samo nas je troje. A ovo je najteži deo. Praktično. Zato što imaš ove tu spajdere koje ti iza leđu je ovaj ubijaju. I treba da prokopaš celo sve. Tako da, sranje je, poprilično sranje. Aje, ti cepaj dok ja branim tebe. Tako bi trebalo u stvari. I samo nas je dvoje. Mislim, ja sam ovo, bukvalno sam pobedio. E da, zaboravio sam da sam pobedio i dobio sam već prize. Dobiješ onaj win efekt. Tako da, ja sam ovo sam pobedio, znam da sam došao sam do onog finala. Tako da, mada ovo ne vredi sad, treba vredi samo umreti i to je to. Evo, ja mislim da se desu win efekti, ne tu negde. Ne bre. Evo, ovo je win efekt. Podium, ovo je obično, ovo je Mineplex logo, kada se ono, Snow Globe, da, to je to. Shake fan, fan. Firmly for more effectiveness, unlocked by completing Christmas Chaos 2. Tako da, ove godine je bio mnogo lakši da se dobije, ali ono, vidjet ćemo, go to next game. I ajmo, nova runda, Santa's Helper. Čekaj, jel to imao od prošle, a opet zabao se, jel zabao? Atos Partis, da. Santa's Helper. These tracks are awarded to player who won the Christmas Chaos 2. Od prošle godine, eto vidiš, zanimljivo. A jel mogu taj Santa's Helper, da, šta to znači, kao ne vidio ja, da ima samo jedan. Da, to je to, bukvalno. Sad imam ja na tamo gore iznad, piše Santa's Helper, brava. Thank you for coming, someone has stole all of the Christmas presents, I need your help to get them back. To get them back je u stvari. Nešto drugo. I opet zabao server. Again. I čini mi se da će to biti do... Opa. Cepaj ovo. Ajmo. Moće sad. Sad će Deda Mraz da prođe. Ajmo. Vidi kako imaš mjesta da prođeš. A on još nije krenuo. To čini se da ima određeni broj blokova koliko treba tačno da... I... Good luck. I need to go sound. Da. Lik je otišao. Čekaj. Dvoje su sad otišli. Ma divno. Znači, bit će nad sukupno 4. Kaže... Good luck, I need to go sound. Oh no, my magic has been turned off. Protect me from monsters in this area while I try to get the bridge working. Da, nije kao prošle, to jest pretprošle godine kad su trebali da se oni leveri da se uključe. A prošle godine smo trebali neke ove tu tavere da štitimo nešto tako. I ovdje imamo ove to, opa, wave-ove, koje su, dolaze monsteri, tako. Oni će da padnu, dobiju fall damage. Opa, neću ja da padnem da dobijem fall damage. Al divno, samo nas je troje. Great job, just a little bit longer. Evo, dolaze novi wave, ovo gore se opet puni. Ovaj tu nek padne. I da, sada dolaze i skeletoni, i spideri, i sve. Tako da, ovo je sada dosta... koristan i treba tankovati ovome, daj mi shardove. Opa, daj, sada i creeperi dolaze, o ne. A ovi creeperi su opasni, ne, beži. Ovo je sad opasno. Ako ti niko ne čuva leđa, doće creeper sa leđa i ćao. Znači, bukvalno sranje. Nemoj da se baciš u provali, šta ovaj radi. A, hoće to da uradi, da to padnu dole. Valjda, ne znam. Ne, to ne vredi. O, beži bri. Ajmo ljudi, to je to, sa druge strane se niko ne spona. Sad smo to. Kaže samo little bit longer, što je taj rekao. Daj čovječe, e nemojte sada padne. Šta sada, jel je to? Nije, aha. Da, imamo ove tu
kako... Mihajlo nazvao ovi mafijaši, ne znam zašto. Meni je to bilo toliko, toliko smešno. Sad će red da nestane. A, stay on red. Ajmo. Da. A, da, ovo je parkour koji treba samo ovako. I sad će nestati red. Tako, a dok se ovaj, ovi tu fajtaju sa ovim mafijašima. E, čoveče. Stay on red. A mogu, nisam dobro da sam stao. Ajmo, ljudi moji. Ljudi! A daj, kako sam? A jeste sad, znači, a jeste, aaa! Znači, tavan sam rekao, vidi kako sam pri samom kraju! Dobar, moš ti to! Ajmo, ljudi moji! Srbija, nekad će novi pitanje i odgovori sa Srbijom! Kako je to bilo? A, čovjek, jednom... čekaj, sad je na... Regrin! Da li me zezaš? Znači, legit me ovo zezaš. Znači, ne mogu da veram. Opa! Dobar, sada treba do checkpointa tu. Ajde! Dobar! Yeah! Dobar, ovo bi trebalo da bude lakše. Jeste. Fljas. Ovo sam prošli put iz prve uspeo. Sad će i ovaj da prođe. Ljudi moji! Ovo je glasno. E, ovo je malo zeznuto. A, moraš na tajming da ideš. Opa! Opa! Ne, na, daj! I tamo sad kad se vratim, opet će nestati. Da li me zezaš? I sad neću ni da stignem, ne moram ni da pokušavam. Jer ako dođem do samog kraja, nestaće. Tako da ono. Ne idi čovjek. A, daj! A kod mene to važi ona politika što jače udariš space, to imaš veće šanse da pogodiš. Ne mogu da verujem, kako s... Znači nije moguće! Pa skočio sam kad je trebalo. Jaoj! Daj, nemoguće da ovaj... Znači, usrani skok nikad ne skoči kada treba ili prerano skoči. A jeste, sada. Kako me to nervira. Ubacit ću PS2 tastaturu da skoči kada mu kažem, a ne da kasni da čekam kompjuter kad gleda da li sam pritisnu. Opa! Opa! Ne! A ne! Dosta. Daj fly, ajde čoveče, znam da imaš hakove, ajde uključi fly lepo onako. Opa, vidi ga. Vidi, susnešica. To je deo moje teksture, viš, kao, nije obična kiša, nego ima još i sneg onako, usput. Hehe. Yes. Oh dear, this isn't good. Yes, it's me. Yes, it is me. Aha. Oh no, anyone but him, a to je Evil Carl. Nije onaj pumpkin king. Hehe, it's quite amazing. You didn't expect me even after what happened last time. Everybody apparently yourself survived the Christmas. Jeste Santa, aj dođi pomozi nam. Make sure to watch for the blocks. Oh ne. Fuck. Pazi čoveče, umrćeš. Da, šta sad treba da radimo, treba ga ubijati. Cepaj ga. E, to, udri, punch me, fljas, to, vidi. Bum, vidi kako. Ne! Da me zezaš! Kako sam mogu da izbjegnem? Da me zezaš! A ne! A vidi sad, ovo će da postane ništa. A kako me, a jeste, a dobro, ništa, next. E vidiš, nešto su promenili, nekad moraš da preskočiš ovu tu rupu, a nekad ne moraš. Nekad preskočiš drugu rupu, malo je bliže. To je zanimljivo. Okej, skontao sam da sam snimao, to jest slučajno sam isključio snimanje. Došao sam do ovde, crkao sam. I ovi tu dvoje se fajtaju trenutno, tako da... Da, uglavnom, šta je tu bilo, kad dođe na pola healtha, bacit će neke zombije, i ovo tu treba da punchuješ, i sad će BOOM! I gotovo! Santa's Helpers won the game, wow, vidi ovo, wow, ej! Daj čovječe, ne mogu da vidim šta je to. GG. Da, hvala što ste gledali ovu epizodu, da se da se svidjeli, ja treba u crkvu sad da bežim, tako da, ono... 25, ja trebalo je da bude u 15:05 da idem sa društvom. Nije to. Vidimo se poslije. Ćao.